Da vi ispričam jednu istinitu priču, a što bi drugo nego za naše Gilane. Kad radio Duvanski i radili smo zajedno, i Šiptari i Srbi, pola-pola. I tu je kod Vladu Bandu, kod беше magacin, tu je bili radnici, fizikalci. Mice Morsoljko, Boži Gangster, dolazio tu je na ispomoć, Vanča, Ramadano, Cigansku malu, Naramuša Tatko, Mehmed Alija, Brka, onaj lom. I Neša Čauš došao, on bi bio u kuhinju radio tamo, sa stiku. I jedan Šiptar imaše, ime sam mu zabravio, ali prezime, Isaku se preziva, ja sećam se. Posle otišao on za Nemačku, a ima je nos kako otvarać za konzerve, ovako. Kako vam da gurguška što ima, na nos, orlovski. I Neša počeše nešto da se zabavi i vika mu Neša Čauš, kaže, vidi be, kaže, kakav nos imaš, kako končuljska krivina, kaže. Ona krivina što je u končulju, ok. A on ni 5 ni 6 vika, pogledaj sebe kakvi uši imaš, kako rekvizitori od autobus. Čaje da kaže retrovizore mi ka rekvizitori.